I pozdrav svima ljudi srpskom razredu, ovdje danas ćemo igrati Zulu na najnoviju mapu i ako vam kažem šta se desilo u mom kompjuteru, vi... Da, čekaj, nema da puštaš, čekaj. Ćao ljudi, čekaj da skinem sad. Ljudi, znate šta mu se desilo? Mi smo tebi da snimamo Warface. Bio je problem, on je ušao i ne znam izređovo. I čim je izređo lupao u tastaturu i kako izlupao u tastaturu, kompjuter mu se ugasio. Crko mi. Onda sam morao da otvori cijel kompjuter i onda da izvadi u rabi i da brišem RAM ponovo. I onda proradio. Da, a mi smo tebi da snimamo, nego mu to se desilo i onda... Evo i sad, ne snimam je ventija mrte. Snimaš be ti? Snimam be. Vidim da si, čekaj vidim da li mogu ja da skočim. Uj jebote. Pa možeš budala, pa ja sam skočio. A pusti mene, hoću ja da probam. No lijepo, stanje. Da vidim kako je to skakati u propast. 360 skok. Jebote. Malo smo prestali da snimamo, ovaj peder ovdje mi je bacio smoke. Čekaj, drugačije mi mapa, ne znam kako da igram na njoj. Meni odgovara, brate. Meni nešto miš zezno, sensitivity mi malo loše smo. Meni odgovara mapa, odlično. Ovo je sa snajperima bolje. Stani gore, ono da vidimo da kako ide to. Ja uzim snajper da vidimo kako se radi. Šta bacim je lik smuga? Dobre, kako me vidiš? Aj, uzi scope. Evo, scout, iskačem unutra. Ajde, scout. Evo scout. Brate, što mi dođe da sad poludim. Čekaj! Ne! Pa koji lik je iz popnice gore na kule je? Lako skineš glavu, mamu. Što padam ja? A, pičko. Padam, nema one 2 stepenice. Opa. Ča! Ja ne mogu, brate, da igram na ovo je toliko sitno, brate, ne vidiš ništa. Pa možda se i ti čorav, ali ne, izvini. Ne? Jebe ti ja mater. What's up, Darko? Flashlight, motherfuckers. Samo. A ne, vrate, sam rekao gore, brate. Ne, svuda. Ne. No. Ja, vidio si me. Kako te bikujem, brate, kako želiš, motherfuckers. Bikoj, papau. Ne, gdje sam ga? Čekaj. Gdje ga bikujem? Idem te gdje? Na mamu li ti poljubim u nogu. Ste li profesionalni? Ne, Ratka, rage'o nije dobro ako ja rage'ujem. Nije dobro kad ja rage'am. Nemoj da rage'ujem ja. Sad ću ja da rage'am, sad ću opet da mi crkne komp. Pa crkne ti u sred snimanja mi da bi se smio da sutra. Sad ću da rupim u tastaturu. Ali znate kako bi crkao komp? Ja sam udario u tastaturu i vede elektricet kako ovo stiglo u RAM i onda se sjebalo. I onda se mora da izvadi RAM ponovno. Boli. Nema skakanja one rupe, to nema. Nema. Aha. Nemam više moj blok.
Jo, šta bi dao da stvorim blok nazad. I ja. Pikovao me, pičkali, ti si sakrio tu. Aj može. Idemo. Aaaa. What the fuck? Ajde bilo koje puške. Može. Čekaj da te ubijem. A pusti da te koknem, ne uzem ja drugu. Kokni me. Bre, Jebote, Čekaj, kako ja- si glup. ne, čekaj da skočim ja. A fora, brate, možda zagličuješ između oštrice i da ostaneš dole. Ma, nema šanse. Može. Ajde, može Ovo nema nije šanse. na pizdinu jebo. Aaaa. Ej. Jebe ti bater. Mak nije se uvapo, B4A1. Da. Mak je za šip profesionalizm. Kako te Skočiš, pikam. skočiš, a? A, skočiš na nogu i polomiš, skočiš na nogu i skočiš za drugu nogu i polomiš nogu. Polomi me ti gaći sad. Možda... nije to mak valjda. Nije mak. Ma ne. Vidjet ćeš u klipu, nije mak. Ali vidi kako ga pikujem. Šta me pišeš kupci? I jao. Pogledaj. Jao! Si piko, Ali vrate, si me piko za glif foru, ja ti skidem toliko health, onda me ti dok radiš jednim. Jeba, ček, repetiram jebote. Čekaj ja. Kocka daš, karija. Ajde noževima. Čekaj noževima. Ajde, može. Brate, ti s pola metra, opet nešto radiš, brate, to meni nije jasno. Profesor, Krećeš. Kako neće lepo me cilja, neće lepo mi cilja. aj Ja može. sam počeo da idem. Gdje si, pička liko? Jao, pičko. Deset. Desi. Neću ti kažem. Jao! Jebe ti život. Jako je lijepo. Ne, boss! Jebe te živote. Samo pada u rup, što mi ne mora ništa radi. Ja, živote. Ja sam profesionalac. Da. Rup. Tiu. Darko, čekaj tu. Šalje ti jedan poklon. Ovo, a? Jao, dragotine sine moj. Aj noživima, jer imam 1 HP. Ej! Ej, Idem ti, nemoj da. da budeš tako. Brate, pa nisam teo zabloknuo mi je klik. Čekaj malo. Ovako je. Mani se toga, nema toga. Šta?
Pa da koristiš te puške neke tvoje zimzeline. Ma to je cheerleader. Mislim da je pao ceo život, brate. Čekaj me, dok se ja vratim. Rage, ej, zašto nije da se zvao kanal Rage Computers? Da, kad ona izređuje... O, jačka, o, yeah, o. Pičko, ne možeš ništa da mi vratiš. Daj klub si, idi ubi se, ne znaš ništa. Ljudi, izvinjavam se što ne pričamo s vama, ali to nema veze zato što smo mi profesionalci. Nemaš pojma da igraš, ej. Darko, ej, čekaj, učestvuješ, nema da pucaš. Učestvuješ ti sutra na onaj izbi, nema kole. Lahor? Ma nemam pojma bre. Ti nisi mogu. Ti ne znate himnu. Kako ste vi osmaci će budete koji ne znate prvi osmaci koji neće znati himnu naše škole. Ma znam bre. Nego se pravi da ne znam. Ljudi stvarno ne znaju, bili smo kod njih na času, glupi su za... Ne znaju koliko je 2 puta 2. 52. Koliko ti HP imaš? 59. Naš mod! Jo, Viš kad jebete se ja. isplati? Vidiš da se isplati da ideš da rašaš. Gle sa Činčulin. On je Činčulin, blin, sin i voli kineski, japanski, O, uzo šotku i misli da je baja, šta? Baja, pojeo mi jaja. Ej, opa. Šotka, vidiš šta je šotka? Bebica. Bebica. Da kaže oko je beba. Aha, šotka Vuko bebica. sam te štokom i nisi umro. Ti si. Ha! Claire! Najveći. Šotka. Ja znam da ću da izređujem, onda ću da te jebem. Činčulja! Jebem te ja. Jebote, ja sam ga ubio. U lig, brate, Činčong, gdje si zna sa šotkom da igraju. To scout! Jer je to scout, Darko. Ne. Shotgun. Je šotka. Jeste, scout, pička jedna. Bez Scout. šotka, gle. Više je šotka. Nema, čekaj, ajde zloži mi ga, brzo. Ajde, Ajde. nemoj! Ale sin! A? Nije fair! Nisi, brate, fair i ti si haker, brate. Nubina igra protiv profesionalca, pao sam dole. Što? Dobro, hoćeš report zbog toga. Jebem ti budala. Ma noob si bre, ne znaš ni. Priznaj. Jebe te ja. Prije Brate, nema! Ne, ja ne padam nametno, nego padam ovako. Ali brate, dođi sad i pusti me te ubijem ovih 2 puta što si zaskočio u Void. Nije fair, brate. Pusti me sad da te ubijem. Ej, ubijem. 2 puta, ne jednom, 2 puta. Brate, nije fair šta ja dođi samo buću u Void. Sad ćeš još jednom da primiš, sjedi miran. Čebe ti budalo. Ja ne skačem u Void. Ni za nijedan hit nisam skočio, skočio sam slučajno, ne skačem ja na... Ne, pa ja sam skočio slučajno budalo glupa. Gledaj kako padem, gledaj. Ne mora si pao, jebaću te. Ja ne znam da prelazim, Čičuli ne znam da prelazim.
Gdje si ga? Jebem ti budalu. Se nosi Ajde, po 3 vrata pitke na špinu. A? Aj scout. Ajde. Nisi uzeo skao. Uzeo. Čekaj da te ubijem. Ubi me. Uzimam ja scout. Sad ćemo imamo ko je bolji, da li scout ili Evka. Ja, pičko. Koliko imaš HP? I'm Rusher! Jebem ti budalu, skočio sam tu helviti. Ja nisam to, ja sam mislio ću preživim, ajde da gore na kulu. Aj. Oca! Čekaj, spot. Haki. Pa nemoguće. Moguće je sve u ovoj današnjoj školi, pamet moguće je. Paca. Noob. Brate, ti nisi, ja sam se sagnuo dole, ti nisi mogu u glavu nikako. Vagnek, ti nisi mogu u glavu. Brate, sam sebe sam flash u oči. Ej, gore na kule, nema. Aj gore. Jo, neka. Ne, Jebote, pa ne može. može be, ja te pikujem sa AWP-om. Ste majka. Kjeva. Ja, bre, pik. Ne, što su ovako malo napravili ovu mapu? Ova mapa je više samo za snajpere. Idem ga u dupe njegovo. Da. Da te malo plašim. Nisam gledao. Jedi me volim. Nisi gledao, ti jedan ospio. Nisam da pogodio njega. Ja, pa nemoj da igraš ko pička. Ne igram ko pička, igram ko profesionala, brate, zato što hoću se vratim gore kod ti. Svi gore, ne sme dole da budu. Nema Darko. Daj mi kill sad. Čekaj, sej tu. Ubi me! Ajde da te vidim da će da me ubiješ ako trčimo ko budalo. Sa snajperom. Samo od gore me pušta. Samo od gore, ne. Ajde. Aj trči ko budala. Idemo lepo na most. Reportat ću ovo zluli da ovaj most proširi. Ajde Darko, pogodi me u ulicu. Nema pištolj, puška. Vidim ta snajperista. Nema brate, pa sad ti... Dobro, evo report. SC, report. Ninja. Okej. Ti budala možda pitka i sad. Jo, pi. Ti pička, sve smo pičke, neviće. Ti si me flešao da te vršu, ti lepe tamo sediš kamper, gledam kamperski. Aj, mamo, ti stavim penis. Ba ja sam bio gore cijelo vrijeme gledao. Kad pikuje, Aha. Darko, on ubrda, voli samo da se štekam. Buk ti koliko, ova mapa je za korkura. Jebote, ali da pogodi. Nemoj da me teraš. Teram te na rejtu. Gotovo. Uzeo sam moju M4
10, ja pašika. Gotovo, je ripeti. Ja pašika activate. Ostali ljudi tu ne znate. Ja sam glup. Možda sam tup, ali nisam. Nema, ne. Ajde uđi u pit. Ajde, evo ulazi. Gdje si? U pitu si, dole. Ej! Nemo te jebem u dupe sam. Neće biti ne puca bro ovaj. Žus? Ej, varaš! Kako? Ja! Šta je bre to? Koji čali? Ča! 1-0 za Partizan! A nije kur! Idete, mrštamo. Ja ću, ako budem izređuvao, gasiš i snimanje i sve. Ako budem ja izređuvao sve. Shot bulja. Žele, koliko sam ti srca skinuo. A glup sam, ne mogu da pređem most. Trebao sam na most. Ajde probaj da batiš smoke na most, da vidimo ko će bolje da prođe. Ti bacio? A ne tu smoke, ovdje, nemoj da pucaš! Ti tu mi. Ovdje da batiš smoke, čekaj. Pao sam ja. Čekaj da stavim smoke gdje hoću da bacim i da probaš ti da prođe. A čekaj, nemoj da dođeš ovamo, prvo hoću ja da bacim, da ti ne vidiš. Nema. Ajde, prođi sada. Čekaj da bacim ovdje dole. Ja te pucam kroz smoke da vidim da će padne. Mata. Jebote, ali u glavu sam ga koknuo 2 puta, koliko sam ti skinuo, vidim. Idemo smoke jedan. Nemo da je samo govno. I'm smoke, I'm dark of the days. Ej, možda mislim da možda se skoči, ej, gledaj, nemoj. Ovdje, ali ovdje prodaj. Ovdje. Jedan, Ne, dva, može, tri. gledaj. Jedi go. Može da se zabaguješ. Ne seri. Može da Ej, ti da će probaj nam da probaj. Zabagao sam se. Dođi pored zida totalno. Darko! Gledaj me. Gdje si? Vide sam. Ti vidiš da će smog da radi. Ej! Evo, gdje sam? Može, brate, da se radi. Gdje sam? Tu! A nemoj da bude fička! Čekaj, nemoj. Koja sisa, ne. Sad polako, ne! Pa ne tu, ovdje ideš, dođi ovamo da ti kažem. I pokušavaš na ovaj da ide Irona, ne tu dole da ideš u te bodljikave žice i budale. Gledaj. Ej, ovdje. Ajde, probaj. Dobro, ovdje? Ovdje se siđeš, znači dođi što bliže. Tu. Polako, ne da skačeš, polako. Ajde.
Dođi da ti pokažem jednu koju stavim prst. Dođi ovamo, pre nego. Dođi ovamo i ne bacaj te glupave stvari da te ne bi koknuo. Dođi ovamo, gledaj. Ovako se spustim. Vidiš? Možeš da se zabaguješ. Pa ja Samo mi sam. moraš ti da uđeš ispod, ja i ti u isto vreme da skočimo isto tu dole. Jedan umre, drugi ostane živ. Nema šanse. Može, brate. Brate, what the fuck? Kroz ovo sam ga provukao. Što? Ajde. Smoke. Ajde. Ti dođi tu. Ne odmah. Ne, čekaj da ja. Čekaj, polako. Polako hodaj na to sada. Polako, baš polako. Polako, dobro, čekaj malo, bez svoje leđa. Sada, kad ti ja kažem. Ne! Ej! Bre, Darko, slušaš mene jebeni ti. Paka, sedi s druge strane ti. Ovaj klip neću da stavim na YouTube. Što? Ne, mislim. Gdje sad ovo? Čekaj, ovo je kroz šip. Bre, Darko, jebote, što mi? Ljudi, ako ste bili zadovoljni. Ljudi, ako ste bili zadovoljni klipom, ostavite like, share i sub. Žio sam. A probaj s druge strane. Čekaj, probaj s druge strane. Ovdje. Može da ostaneš nekoliko sekundi da pucaš od njih i može da ih probijemo. Ali od dole samo, ne može od gore. Dobre, likni se. Ne. Aj čekaj da probamo da dođem. Ove šipke mogu šipke. Ne može. Ne, pao sam, jebem ti ja. Aj probamo na glavu da padnemo. Jesu dole bacio smo. Gledaj sad ovo. Idemo salto. Gledaj salto. Ne, čekaj. Da lepo skočim. Hoca! Će postaviš na JT? Će postaviš ovo na JT? Malo sutra. Što si rekao? Ajde noževima. Na most, ajde na most s noževima. A bre, nećemo. Neću da stavim na YouTube. Ovako se to radi, gledaj sad. Hop. Gdje si? Evo tu sam. Brate, iz jednog kila! Ti si haker! Jebote, gledaj, klikću shift, ništa, ništa. Gdje ladno može, brate. Ne. Pa što me pucaš, jebaću ti kevu s tobom. Što bre te pucam? Sad ću da jebem tvoju mamu u dupe. Nije pucam. U Francusku. Nije, sad negdje Nije. drugdje. Da, sad je negdje drugdje. What the fuck? Kako prošlo ispod? Probaj ti. Nacentriraj njih. Ovdje. A što si tako bacio? Ne. Jebem ti tam. Ajde da probam. A? Ja da probam, da li mogu? Ajde. Ali moraš između, tačno. 1, 2, 3. Čekaj. O, tako. Uspela! Gledaj. Što? Palo ti oružje ladno dole. Ja sa njim. Moj ti ninja, vidim da si ti mnogo jak ninja. What the fuck? I dobro, to bi Gledam bilo njegovo- to od ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao! Poz. I gdje je trek, još snima. Znam da nisi ni snimao, tako da nemoj da mi kida. Šta? Jesam bre, snimao sam. Čekaj. Pa će da Evo, postaviš još snima. ili ne? Evo još snima. What sam, gasi bre snimanje. Evo.
Ragazzi, ciao.